konzola ili PC, nije bitno, igre je obezbedio Games. Šta radiš, ljubavi? Nemoj tako da me zoveš. Nemoj sada, sam se kri. Laskavče jedan, pa nisam ja baš toliko poseban. O da, jesi, ti si poseban. Ti si samo moj. Dobro, dobro, kidam, u pravu si, ali opet... Kidaš moje srce, ljubavi. Pa zar ti ne misliš da je ovaj razgovor malo bolestan? Ipak sam ja samo laptop, i to muški laptop. Bolesno te volim. Sad već preteruješ. A jel? E pa ti si prvi počeo da preteruješ sa izgledom i performansama. Sad ću svima da kažem ko si. Bebo jedna moja. Ovaj video je uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Šalu na stranu, pre nekih 5 meseci testirali smo Asus GL552J ROG laptop, a to je bila ulaznica u svet ozbiljnih gaming laptopova. Zatim smo testirali najbolji mogući ROG laptop GX700, koji je pomerio sve granice kada su prenosnici u pitanju. A danas je na testu još jedan moćni predstavnik Asus ROG G serije, G752, u koji sam se ja lično zaljubio, a verujte mi na reč da postoji dobar razlog za tako nešto. Pa da ne tupimo mnogo. Nova ROG Armor Titanium & Plasma Cooper kolorna šema izgleda brutalno. Znam da se ukusima ne raspravlja, ali ako mene pitate, ovako treba da izgleda jedan ozbiljan gamerski laptop. Rekao sam to 1000 puta, reći ću opet. Napaljeno, ali sa stilom. G752 je u potpunosti izrađeno od brušenog aluminijuma, izuzev donje strane koja je izrađena od polikarbonata i koja je stilizovana sa pleksiglas prozorom, tako da se jasno vidi hlađenje. Što je cool detalj, na poklopcu kućišta se nalazi ROG logo koji svetli, kao i dve stilizovane narandžaste linije koje naglašavaju dizajn. G752 posjeduje naglašeni otvor za hlađenje koji, pored dobrog izgleda, svoj posao radi vrhunski. Jer na taj način sva toplota izlazi na mestu koje nije konfliktno prilikom korišćenja. Sam izgled tog dela laptopa upotpunjuje osvetljenje koje dopire iz samog otvora. Još jedan cool detalj, osjećaj rukama je kao da je izrađen iz jednog komada. Ništa ne krcka niti se savija, izrada je na najvišem mogućem nivou. Odmorište za dlanove je gumirano, što je odlično i stvara stvarno prijatan osjećaj pod šakama. Ne dolazi do klizanja dlanova. Pored toga, toplota se ne prenosi uopšte na dlanove, ma koliko dugo se igrali. Touchpad je ogroman i veoma precizan. Tasteri su jasno naglašeni i teško da ćete ikada doći u situaciju da promašite neki od tastera. Tastatura je za pojmove laptopova perfektna. Reč je o gamersko-čiklo tastaturi sa pozadinskim osvetljenjem, čiji je hod tastera svega 2,5 mm. Kada je reč o gamerskom laptopu, očekivano da tasteri ne buluju od ghostinga. Testiranje je pokazao da G752 nema taj problem, pa ćete moći da pritisnete do 30 tastera istovremeno i sve će raditi besprekorno. Što je super vest ako ste, šta znam, hobotnica na primjer. Ok, skapirali ste šta hoću da kažem. Sve je podređeno gamingu, a raditi za ovakvom tastaturom je bilo pravo uživanje. Pogotovo zato što postoji numerički deo, kao i 6 dodatnih tastera, od kojih je 5 makro, koje možete programirati kako vam volja, ali i jedan rekord, da se tako izrazim, koji će pozvati dobro poznati XSplit Gamecaster za snimanje i streamovanje vašeg gaming sadržaja. Takođe, naglasio bih i uvek korisne prečice za funkcije kao što su smanjivanje i pojačavanje zvuka, osvetljenja, disablovanje touchpada i slično. Gorući problem kod svakog laptopa je hlađenje i nagomilavanje prašine. Asus je kod ROG G752 modela implementirao napredni sistem hlađenja kod koga se GPU i CPU hlade odvojenim heatpipe sistemima, što smo i ranije viđali i za šta imamo samo reči hvale. Međutim, novina je da se tako izrazim inteligentni sistem za eliminaciju prašine koji čine zasebni tuneli, dizajnirani tako da ventilator izbaci prašinu koja bi se inače nagomilavala u laptop. To u praksi znači da više nikada nećete morati da čistite laptop stalno i iznova, ali i da će GPU i CPU raditi punom parom bez pregrevanja baš kao i prvog dana. Veoma korisno i pre svega učinkovito. Kada smo već kod procesora i grafičke karte, G752 dolazi u raznim varijantama. Model sa testa nosi oznaku G752VT, što znači da posjeduje Intel Core i7 Skylake 6700HQ procesor sa 6 MB cache memorije koji radi na učestalosti od 2,6 GHz sa turbom do 3,5 GHz, odnosno da posjeduje GTX 970M grafičku kartu sa 4 GB GDDR5 memorije.
veoma moćan hardver. A onda malo istražite sve i shvatite da postoji jači model koji ima još brži procesor, ali i GTX 980M grafičku kartu sa čak 8 GB GDDR5 memorije. U bilo kom slučaju G752 može da se upgradeuje sa do 64 GB radne memorije, a model sa testa ima upravo toliko. Da, dobro ste čuli, čak 64 GB RAM-a, koji radi na frekvenciji od 2133 MHz. Ludnica. I onda, kada sam mislio da me više ništa ne može razdrmati, naleteo sam na ultra brzi NVMe PCI Express SSD veličine 512 GB potpisan od strane Samsunga. Potom sam se vremenom navikao na te pozitivne šamare, da se tako izrazim. Postoji još jedan PCI Express X4 slot, pa ako baš želite da ludujete sa performansama, kao da ovo već nije dovoljno ludo, možete instalirati još jedan takav PCI Express SSD i podesiti RAID 0 režim rada. Instalacija se svodi na odvrtanje samo jednog šrafa, poklopac se lako demontira i sve je na izvolte. Onda možete lako dograditi RAM i još jedan SSD ili veći hard disk. Vrlo jednostavno. Pored SSD-a u paketu dolazi klasični HDD od 2 TB, pa prostora za podatke ima zaista mnogo. Ali to nije sve. Dobijate uz ovaj laptop i 25 GB cloud Dropbox prostora, kao i 16 GB Asus Web Storage clouda. Jednostavno, koji god scenarij korišćenja da vam padne na pamet, a pričamo o storageu, Asus je napravio adekvatan odgovor. Ispašće da samo hvalim moj uređaj. Ali, ekran je fantastičan. Teško da na gaming laptopu možete dobiti bolji ekran od ovoga koji se nalazi na G752 modelu. Full HD non-glare IPS ekran od 17,3 inča sa sjajnim uglovima vidljivosti pri osvežavanju od 75 Hz i Nvidia G-Sync podrškom, to jest tehnologijom. Perfektno, ali vratit ću se detaljnije na to malo kasnije. Sve ovo što sam nabrojao, a vezano je za hardverske performanse, nam govori da ROG G752 nije samo gaming desktop replacement računar, već i računar koji možete da suprotstavite bilo kom zahtevnom radu, bilo da je reč o obradi zvuka, videa, animacije ili fotografije. Rad sa bazama podataka sve jedno je. Imaćete osjećaj kao da radite na izuzetno brzom desktop računaru. Konektivnost ovog laptopa je takođe sjajna. Sa desne strane imamo audio konektore, pa možete napraviti 5-in analogni audio setup, ali i digitalni putem kombinovanog SPDIF konektora. Ta isti konektor možete da koristite i za klasične slušalice. Naravno, tu je i konektor za mikrofon, kao i konektor za line-in. Prisustvo USB 3.1 Type-C konektora je takođe pohvalno, ali to nije običan konektor, već i Intel Thunderbolt konektor koji može da proturi do 40 gigabita po sekundi. Hej! 40 gigabita informacija. Zahvaljujući tom Thunderbolt konektoru, mini DisplayPort i HDMI-u, moći ćete napraviti setup od 4 monitora. Naravno, jedan od ta 4 monitora je sam monitor na laptopu, ali i dodatna 3 ćete moći priključiti. Mogao sam da priključim i jedan od ova 2 4K monitora, međutim, meni je bio dovoljan samo jedan. Ali, i dalje stoji činjenica da sam mogu još 2 da priključim. Zatim tu su i 2 USB 3.0 konektora kao i gigabitni LAN adapter. Sa leve strane su takođe još 2 USB 3.0 konektora, Kensington bravica za zaštitu protiv krađe, optički Blu-ray uređaj u našem slučaju, ali u zavisnosti od modela do modela G752 to može biti i DVD čitač, odnosno rezač, ili čak i Blu-ray čitač, odnosno rezač. A na kraju tu je i očekivani 2.1 čitač kartica. Multimedijalno iskustvo je zagarantovano zahvaljujući odličnom ekranu, ali G752 ima i odlične stereo zvučnike koji su vešto sakriveni. Najbolje od svega je što ovaj laptop ima i ugrađen subwoofer. U nastavku videoklipa poslušajte kako sve to zvuči, ja ću samo reći da je za vreme gaminga sve prštalo. Softverska podrška. Operativni sistem čini Windows 10 Pro koji dolazi u paketu. Nije G752 jak samo na hardverskom polju. To više nije dovoljno. U današnje vreme je bitno da uz gamerski laptop dođe i odličan softver. Prisutan je Sonic Sui 2 koji kombinuje Sonic Studio i Sonic Radar u svojim drugim iteracijama. Sonic Studio u kome možete detaljno podešavati zvuk na izlazu, bilo da on ide sa slušalica ili zvučnika, kao i zvuk na ulazu, odnosno mikrofonu. Asus je u oba slučaja napravio odličan demo, pa poslušajte kako to funkcioniše.
Welcome to the Sonic Studio 2 Incoming Voice Communication Testing Service. This service recreates an incoming voice communication in real listening conditions. Please turn on the perfect voice. Jednostavno rečeno, sve se može podesiti u sitna crevca. By the way, ako neko zna zašto koristimo taj izraz sitna crevca, neka napiše u komentarima. Meni iskreno nije jasno. Sa druge strane, Sonic Radar 2 je neka vrsta, da se tako izrazim, legalnog čita. Naime, ako igrate CSGO, jel neko rekao proka, onda vam je savršeno jasno koliko je bitno da imate dobro pozicioniranje zvuka. Sonic 2 radar možete podesiti detaljno, tako da vam je savršeno jasno grafički prikazano odakle dolazi zvuk iz igre. Recimo, koraci protivnika. Sonic Radar 2 će uvijek biti preko ekrana za vreme gaminga, a pored zvučne imat će ti grafički prikaz odakle dolaze protivnici. A najbolje od svega je to što će ovaj softver automatski prepoznati instalirane igre, tako da će za vas sve biti transparentno i radit će out of box, što bi rekli. Sećate li se onih 5 makro tastera koje sam spomenuo na početku klipa? Naravno se sećate kad ih sad gledate opet. Šalu na stranu, uz pomoć ROG Macro Key softvera možete svakom od tastera zadati neku od funkcija. Recimo pozvati neki od programa ili napraviti svoj makro, a onda napraviti praktično bezboj profila. Recimo napravite LOL, Dota, CSGO, Doom profile. U mom slučaju to je naravno PCX profil. Sve ove programe možete pozvati iz gaming centra, koji je sve to na jedno mesto objedinio. Gaming centar pozivate klikom na ikonicu ili fizičkim klikom na ROG taster, kako i gasite ovaj odličan softver. U gaming centru se nalazi obilje cool funkcija, kao što je recimo optimizacija RAM memorije, mada iskreno ne znam šta da optimizujem ovde kad na raspolaganju imam 64 GB. Zatim tu se mogu pratiti svi vitalni parametri kao što su frekvencije, temperature grafičke karte i procesora i sl. Iz gaming centra možete pozvati Game First 3 software, čiji je zadatak da optimizuje kompletan internet ili lokalni saobraćaj tako da igra uvek ima prvenstvo, što će smanjiti lag i omogućiti vam prednost u odnosu na protivnika. Zatim tu je i Asus Splendid tehnologija, gde možete brzo podesiti prikaz monitora u zavisnosti od toga šta želite da radite, odnosno šta želite da postignete. Takođe, putem gaming centra možete ugasiti Win taster, ali uključiti i jednu zanimljivu opciju koja će nam putem osvetljenja tastaturi reći u kom delu se laptop više greje. Potom, možete ugasiti osvetljenje laptopa, to jest logo i linije, ko zna, možda smeta, recimo, ženi noću. Šalu na stranu. Najslađe sam ostavio za kraj i napravio sam mini gameplayeve popularnih igara, kao što su GTA 5, Doom, Witcher 3 i slično. Pričat ću o performansama i utiscima o radu, ali pre toga... Mama nam je rekla sigramo u parku i mi smo je poslušali. Jel tako, momci? Tako je. Elem, šalu na stranu, sigurno se svi pitate kolika je autonomija G7 P2 laptopa. Ovako stoje stvari. Pri 50% osvetljenosti ekrana, 4 sata, surfa, multimedije i sl. Međutim, ukoliko pričamo o gamingu, to je nešto zahtevno, svega 2 sata, ali opet, sama činjenica da 2 sata mogu da provedem na svežem vazduhu u parku i da igram najnoviji i... Novi Doom! E, ovo je igra koja je mene izuzetno zanimala, to je kako će se ovaj laptop ponašati u toj igri. Continue game, već sam malo probao, doduše to je bilo onako odmah unutar na početku, vidjet ćemo kad nađe malo više neprijatelja šta se događa sa frame rateom. Inače, podesio sam sve na medium podešavanja. Ovo se izuzetno brzo učitalo, evo čisto da ne bude da vam nisam pokazao, dakle, video podešavanja, video mode, advance, sve na medium. Mislim da je to neki optimum za ovu grafičku kartu, pa ćemo vidjeti šta se događa u samoj igri. Dakle, krećemo ovde, prolazimo. Dođi, dođi, tebe čekam. Samo ti tako, samo se ti tako ljuti na mene. Eto, tako ti treba kad si te odlaziš u frku sa jačim. E, sada kreće ludnica kada izvadim ovo srce. Inače, kod Vlade na Gajbotron YouTube kanalu imate odlične Doom gameplayeve, takođe imate i kod nas, ali Vlada je tu postavio standarde. Jednostavno, to mnogo dobro izgleda. Čekaj da imam što neka druga puca, meni više da odgovara. Ok, ovo sam pokupio, idemo dvojka, izlazimo 56 frame-ova. Sve je jako tečno. Još jedan put ponavljam, znala sam do sada i u Bogu i Otcu sa tom pričom, ali G-Sync ovde sam radi posao. Kako su inteligentni, bre, ovi botovi?
AI je brutalno igra, stvarno. Sliga kako, kako ti gde suštekao te Pentres je tu, alo čoveče, tes čoveče. I mislim da ovde možemo da završimo jednostavno ovu priču, jasno je kao dan da i ovde sve ide glatko. Dakle, ovo sve može još bolje ako malo smanjite detaljima, da igra sad izgleda jako, jako lepo i dalje na minimum podešavanjima, full HD rezolucija, G-Sync radi svoje. I to je bilo to što se tiče Duma. Kamera G752 modela radi više nego dobro. U pitanju je HD ready kamera koja snima u 30 frame po sekundi. Pored toga, u ovom momentu možete čuti kako zvuči mikrofon, a uz pomoć Sonic Studija možete sve da lepo iznivelišete i podesite. Tako da, bez problema, može da posluži za kvalitetan gameplay. Znam, znam, svi ćete me pitati, Dule, koliko može u GTA 5? E pa ovako, pre svega podešavanja, dakle, settings, graphics i vidite koja su podešavanja. Vraćamo se u igru, pa da vidimo kako to sve izgleda. Pa ja ću, ne udaraš kola, manija čijan uđi u auto. A da, na F. Ne znam, ja sam GTA 5 noob. 75 frame-ova, sve izgleda jako, jako tečno. Ali sad kad izađemo malo na autoput, mislim da će to biti mnogo bolje. Dobro. Ajde, čoveče boži, kreni. Kako ovo klizi, ljudi. A, da, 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 nema greške. Jednostavno, bit će pravo uživanje igrati GTA 5. Za ovo je, sam pogrešio, ja sam sretan. Nema veze, ja idem ovuda. Kao da je bitno, meni je bitno da ja vama pokažem frame rate. Ovo radi izuzetno tečno. G-Sync se i ovde osjeća. Jednostavno, šta da vam kažem, mislim da je ovo savršen laptop za gaming. Ali hajde probamo još neku drugu zahtevniju igru. Na red je došla jedna, po meni, veoma, to jest loša optimizovana igra, u pitanju je Witcher 3 Wild Hunt. Zašto loša optimizovana? Zato što sam već probao, bukvalno ova igra mi na svakoj grafičkoj karti radi lošije nego što bi ja očekivao. Options, video, grafika, sve smo stavili na high, to jest na medium podešavanja, pardon. A i ovako loša optimizovana igra baca 50 frame-ova, jako komfortnih 50 frame-ova, s obzirom da je reč o laptopu. Inače, nisam napomenuo jednu izuzetno bitnu stvar, očekujte do nekih 10-15% bolje performanse kada isključite snimanje, pošto ja sve ovo snimam sa Shadowplayom, to takođe oduzima grafičke performanse. Ali kao što vidite, jako je lep frame rate, igra inače izgleda brutalno. U stvari, ona možda i nije toliko loše optimizovana koliko i ovaj svet je detaljan toliko. Još jedna igra u kojoj ćemo probati kako se izgleda je Project Cars. Project Cars je poznat po tome što je izuzetno dobra optimizovana igra, to jest izuzetno dobra optimizovana igra za Nvidia grafičke karte. Idemo na visual, čisto da vidimo kako su podešavanje u pitanju. Dakle, 1920, 1080, 75 Hz, sve smo stavili na ultra podešavanja, to jest na maksimum. Pa da vidimo šta će nam ova igra ponuditi u praksi. Inače, Project Cars izgleda fenomenalno. Jednostavno, igra je prelepa. Ja najviše volim da igram iz ove perspektive. Na početku imamo 50-ak frame-ova, ali zbog G-Sync-a sve to izgleda mnogo, mnogo fluidnije. Inače, ovo će da skoči, to je frame rate, znam to sigurno, iz jednostavnog razloga što ovaj nivo uvijek tako na početku, ovaj već imamo 70. Okej, okej, idemo. Idemo, idemo, op, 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 koči, koči, vozi, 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 čupaj krivinu, čupaj asfalt. Nemoj da kosiš travu, Dušane, skoncentriši se. Ovo jednostavno radi mnogo dobro, koliko sam zakasnio sa kočenjem ovde. Elem, skapirali ste suštinu, igra radi fenomenalno, jako tečno. Ovo što moje oči vide ne mogu da vam objasnim iz jednostavnog razloga što G-Sync treba da osetite. Ali u kratkim crtama, čak i na 30 frame-ova uz G-Sync to se deluje jako, jako tečno. Ovdje imamo pa skoro 3 puta više. Prema tome, može se podvući neki zaključak da ovaj laptop kida u gamingu. A ovo nije i najjača varijanta. Sjetite se, postoji varijanta sa GTX 980M grafičnom kartom. Kada se podvuče crta, retko kada naiđem na uređaj za koji mogu da kažem da nema manu. G752 nema mane, a ako ima, to je cena, što je ipak uslovna mana.
Ovaj uređaj je namenjen za sve one koji žele najbolje i iz te perspektive je sasvim očekivano da košta dosta. Ipak, G7P2 se kreće u rasponu od 1500 do 4000 evra. A samo na vama je da odlučite koja vam G7P2 konfiguracija najviše odgovara. Bilo kako bilo, reč je o vrhunskom gaming laptopu, koji opravdava cenu kako god okrenete. Ali opravdano osvaja i najviše PCX priznanje, to jest PCX Extraordinary. Perfekcija. Moje ime je Dule, na PCX forumu me znate ko Animan, a mi se vidimo u nekoj novoj recenziji. Ćao! Pa ostavi me bar malo, bre. Ne!